Dan u Heinekenu počinje dinamično. Svakog dana čekaju nas novi izazovi, uzbuđenja, ali i zabava. Ponosna sam jer u Heinekenu kolege nisu samo kolege, oni su i moji prijatelji. Planiramo svakodnevno. Učimo jedni od drugih i međusobno se podržavamo. Jer u dobrom timu ništa nije teško. Heinekenu, svaka osoba je važna. Rastemo i razvijamo se zajedno. Baš kao i u porodici. Delimo iskustva. Idemo ka istom cilju. Jer mi smo tim, tim koji pobeđuje. A onda sam počeo da radim u Heinekenu. Nisam ni očekivao da će kratki rokovi, želja da budem uvek za nijansu bolji i brži, dovesti do ovoga gde smo danas. Ali, tokom svih ovih 10 godina, samo se jedna stvar nije promenila. A to su ljudi sa kojima radim, sa kojima sam svakodnevno okružen. Oni su uvek tu da pomognu, da podrže i da razumeju. Gradimo jedni kod drugih poverenje, trudimo se da svaki dan u Heinekenu bude uzbudljiv, aktivan i zabavan. Jer Heineken je kompanija koja brine o ljudima, njihovim potrebama i pruža velike mogućnosti za usavršavanje i napredovanje. Svi branimo iste boje i igramo za isti tim, a to je Heineken tim.